Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković i vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Najvećim činom humanosti smatra se davanje krvi. U načelu, svi ljudi podržavaju ovu aktivnost, ali ne odluče se baš svi da odu i daju krv. Kako je trenutno stanje u našim zalihama krvi i kako animirati ljude da postanu davaoci krvi? Čućete u večerašnjoj emisiji Otvoreni ekran. Na tim povodom naš gost večeras u studiju jeste Josip Bošnjaković, stručni saradnik za organizaciju davalaca u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine. Dobroveče, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče. Evo, za sam početak razgovora, hajde da kažemo kakve su trenutno zalihe. Jesmo li bezbedni ili su malo manje bezbedni? Jesu, pa zalihe su, hajde kažemo, to oni na kom jesu. Ono što je malo nespecifično za ovo doba godine da imamo malo veći izlaz tih krvnih produkata prema klinikama. To znači da se i naš rad u ovom trenutku malo ubrzava. Moramo da organizujemo neke dodatne akcije, neke akcije koje su već zakazane. Trudimo se da poboljšamo, da povećamo broj davanja, tako da sve u tom nekom cilju da imamo što više bezbedne krvi. A šta je, kada kažete zalihe, šta sad to znači? Kaže, nema dovoljno zaliha. Šta to znači? Znači, nema ili... Ne, imamo jednostavno, zato što naša obaveza jeste da imamo zalihe krvi za jedan određeni period. Međutim, ajde, kao što sam spomenuo, izlazi prema klinikama, znači ono što mi kažemo na dnevnom nivou, izlazi jedinica krvi su se povećali. To znači klinike više traže? Jeste, više traže iz nekih razloga. Bilo je nekih trauma, nekih saobraćajnih nezgoda, nažalost svega onoga što jeste naša stvarnost i što iziskuje jedinicu krvi kao jedini lek. I šta je ono što nam sad nedostaje? Pa ono što nam trenutno nedostaje jesu sve krvne grupe negativnog RH faktora i ono što možemo kažemo da je malo specifično, to su nulta i A krvna grupa. Tako da ovim putem isto pozivamo sve dobrovoljne davaoce krvi, one koji to mogu da urade i oni svi koji bi želi eventualno da postanu dobrovoljni davaoci krvi, da dođu u naš zavod u Hajdukoviljku u 9A i da poklonu tu jedinicu krvi. A da li su to inače grupe koje nedostaju ili ovo sad neka vanredna situacija? Pa ovo je, da kažemo, jedna situacija koja je nastala zbog tog prevelikog izlaza. Nije nešto specifično vanredna, desi se jednostavno, ovo jeste posao takav gde ovako nešto može da se desi. Jednostavno, ona situacija, to jest sve one intervencije hiruške i druge intervencije koje zahtevaju krv kao lek su dovele do toga da smo sada malo u situaciji da povećamo naše aktivnosti. A ne, mislila sam kada ste rekli sad da nedostaju nulta i... A, krvna grupa. Da li je to obično te krvne grupe nedostaju? Sve zavisi od situacije do situacije. Imali smo jedan trenutak u, da kažemo, protekle dve godine kada smo imali povećane količine, na primjer, B krvne grupe. I u tom trenutku jednom smo čak malo zaustavili uzimanje krvi B krvne grupe. Takva je bila situacija, veliki priliv davalaca B krvne grupe, a na, ajde da kažemo, sreću, nije bilo izlaza te B krvne grupe prema klinikama. U svakom slučaju, za sad nema panike? Ne, panike mi nikad ne paničimo, volimo uvek da smo ispred događaja, baš iz tog razloga jesu sve ove naše aktivnosti po pitanju organizovanja nekih dodatnih akcija davanja krvi. I sad ima li nekakvih dodatnih akcija s obzirom da fale? Pa ima, ono što je sada karakteristično za ovaj jesenji period jesu akcije na fakultetima. S tim u vezi, baš evo ove nedelje očekujemo, danas su bili neki od studenta sa filozofskog fakulteta, do kraja nedelje očekujemo studente prirodno-matematičkog fakulteta da dođu i studente fakulteta tehničkih nauka. Da kažemo, zahuktavamo se sa tim akcijama, a već početkom novembra i dalje u novembru ćemo uraditi i ostale fakultete. A krv koju vi prikupite, gde ona izlazi, kako vi to kažete? Da. Pa ona ide ka našim saradnicima, to su pre svega Klinički centar Vojvodine i Institut u Sremskoj Kamenici. To su, da kažemo, dva najveća korisnika naših usluga. A kad kažem usluge, to su pre svega sve oni krvi i krvni produkti koje mi obezbeđujemo za njih. Kad kažete krvni i krvni produkti, šta to sve mi kad damo krv, šta zapravo sve damo? Pa evo, ako mi uvek dajemo krv samo, a ono što se pravi dalje od te krvi, prave se komponente krvi. Tako da bi što bolje iskoristili tu jednu jedinicu krvi i da bi jedne jedinice krvi zbrinuli čak i do tri pacijenta, mi onda tu krv odvajamo na eritrocite, crvena krvna zrnca, na trombocite, krvne pločice i na krvnu plazmu. Jer tako imate, kao što sam rekao, od jedne jedinice krvi možemo da zbrinemo tri pacijenta. Nekada se koristi takozvana puna krv,
našem žargonu što mi kažemo, a to znači da jednu jedinicu krvi mi upotrebimo za jednog pacijenta. To su neka masivna krvarenja i neke situacije kad je to baš neophodno. Međutim, ona racionalizacija i opšte, da kažem, medicina koja je više nego napredovala, jeste dovela do toga da se te komponente krvi izdvaju zbog što racionalnije upotrebe. A kako je kod nas u Vojvodini organizovano dobrovoljno davalaštvo? Pa, mi volimo da kažemo veoma dobro iz razloga što postoji neka tradicija. Sve to zahvaljujući vrlo dobroj saradnji službi za transfuziju, našeg zavoda i ostalih službi kojih ima 9 u Vojvodini sa Crvenim krstom. Pre svega Crvenim krstom Vojvodine i lokalnim Crvenim krstovima koji funkcionišu po opštinama u Vojvodini. Ima 45 opštinskih organizacija Crvenog krsta. I zahvaljujući njihovim volonterima i njihovim angažovanjem na akcijama, mi u stvari imamo ovakve rezultate. Jer to u stvari funkcioniše tako da mi u našoj službi čujemo se sa Crvenim krstom, na primjer u Bačkoj Palanci, dogovorimo sa njima akciju koja treba da se održi, oni preduzmu sve mere koje su potrebne po pitanju, što mi kažemo, terena, to znači sama prostorija gde će se održati akcija davanja krvi, da bude topla, da bude dovoljno osvetljena, da ima mokri čvor, da ima sve one uslove koji su potrebni za akciju i naravno sve one aktivnosti koje su jako bitne, a koje se tiču pozivanja dobrovoljnih davalaca krvi. Kako one marketinške, tako i one, što se kažu, razgovori jedan na jedan ili eventualno neka predavanja, gde oni na svom terenu pričaju sa svojim ljudima i prenese opšte te impresije u vezi davalaštva krvi. A da li ste vi zadovoljni kako to izgleda? Veoma zadovoljni. Veoma smo zadovoljni zato što Crveni krst je, da kažemo, naša glavna snaga i zahvaljujući Crvenom krstu mi možemo da odemo na terene i da se osjećamo bezbedno. Zašto? Zato što znamo da će nas dočekati prijateljska atmosfera, da će nas dočekati dobrovoljni davaoci krvi, da će sva organizacija teći onako kako bi u stvari to trebalo da izgleda. A da li samo Crveni krst prikuplja krv ili, ne znam, domovi zdravlja ili tako? Organizuje. Crveni krst uglavnom organizuje neka udruženja, organizuju kompanije, organizuju svi oni građani koji žele. Imamo jedan lep primer Novosađana naših koji su organizovali, koji su nazvali akciju Gari budi human, gde su onaj iskoristili taj neki sleng Gari novosadski i da pozovu sve Novosađane preko Facebooka da daju krv. Tako da smo za sada imali dve akcije i sledeće nedelje nas očekuje i treća akcija, pa ćemo vidjeti kakvi će tu rezultati biti. Znači, svako ko želi time da se bavi je dobrodošao. I svako ko ima neku novu ideju kako bi to možda na neki način drugačije moglo da izgleda, isto tako dobrodošao. A koliko se ljudi inače odazivaju vašim akcijama? Pa, akcijama se odazovu, sad to opet zavisi od angažovanja Crvenog krsta, ali se odazivaju u naš zavod. Imate ljudi koji, ono što kažu, osjećaju da je baš vreme da treba da daju krv. To su ljudi koji već godinama daju, koji imaju taj neki ritam davanja krvi i zahvaljujući njima pre svega, mi u Novom Sadu možemo da kažemo da svake godine imamo rezultate koji su na zavidnom nivou. To je da kažemo preko nekih 5-6% stanovništva daje krv u Novom Sadu. A kad je reč o drugim opštinama Vojvodine? Slično je. Sad ima varijacije. Negde ima manje, negde ima više. Ono što je bitno da sve klinike i sve bolnice koje imaju potrebe za krvlju i krvnim produktima jesu zbrinute. Može se desiti situacija da negde možda treba neke krvne grupe ili nekog krvnog produkta, onda oni ili kontaktiraju nas ili između sebe tako da se pomažemo ne samo na teritoriji Vojvodine, to važi naravno i za Srbiju, za Institut za transfuziju krvi Srbije, s obzirom da i sa njima sarađujemo, kada možemo i kada imamo dovoljne količine, onda i njima uputimo jedan određen deo krvi i krvnih produkata. E sad, kad smo kod te organizacije, uvek ima, i broja davalaca, uvek ima ono čemu težimo. Vi sad kažete imamo 6% davalaca, to znači 6% Novosađana daje krv. Tako nekako. I to je čak i malo više, sad taj broj oscilira i to su uopšte svi ljudi koji na teritoriji Novoga Sada daju krv. Kažemo Novosađani, to su znači ljudi koji na fakultetima daju krv, koji možda nisu rođeni ovde ili ovde samo studiraju, međutim na akcijama koje organizujemo mi u saradnji sa Crvenim krstom grada Novog Sada, na tim akcijama oni daju krv. Tako da, procenat je onako dosta stvar koja može da oscilira. Nekada davno je bio zakon, to je uredba o davalaštvu krvi još iz 96. godine koja je propisivala da taj neki minimum je trebao da bude 4%.
Ono što je izmenjeno u zakonu o transfuziološkoj delatnosti jeste da se sada ta potreba za krvlju i krvnim produktima u stvari, da kažemo, planira na osnovu potreba klinika. Tako da klinike, evo baš negde sada u oktobru mesecu, šalju svoje potrebe na osnovu, ajde da kažemo, neke istorije protekle godine, šta se sve dešavalo, kako je tu bilo, kojih sve zahvata, i onda mi za sledeću godinu na osnovu toga možemo otprilike da planiramo. Mi znamo nešto kako se otprilike to kreće, mogu se desiti neke situacije kao evo što je ova sada, da imamo malo veći izlaz krvi i opet takve situacije možemo da rešimo tako što se dodatno angažujemo Crveni krst, nove akcije, što se kaže, mi smišljamo, pozivamo nove kompanije, ljudi dobre volje kada čuju ovakve poruke, oni se jave, posete našu ustanovu i ono što se kaže, ima jednu krilaticu, to je da krv čeka pacijenta, a ne pacijent krv, tu krilaticu uvek uspemo da ispunimo. E sad, pošla sam da kažem malo čas da uvek ima nešto čemu težimo. Mi smo trenutno na tih nekih 6%. Šta je ono čemu težimo? Nemamo procenat. Jednostavno, taj procenat, u stvari, to čeka čemu težimo, zavisi od potreba klinika. Nekada je, na osnovu tog procenta, su bile neka priznanja Crvenog krsta koji su oni dodeljivali, koji su iznosili, na primjer, 5% su bili, ko pređe 5%, on dobija plaketu najhumanije sredine. E sada nešto je u, da kažemo, menjaju se te sistematizacija tih priznanja, tako da će biti, da više neće biti preko 5%, nego će biti prve tri opštine, na primjer, u Srbiji, ili prve tri škole u Novom Sadu, prve tri kompanije, prva tri fakulteta, prva tri udruženja, tako da imamo neke skale koje ćemo praviti. Još uvek se to nije ono što se kaže zvanično, trebalo bi da zaživi ili ove godine najkasnije sledeće, tako da kada to zaživi, onda ćemo imati neki pravilnik na osnovu koga se, da kažemo, dodeljuju određena priznanja, pa onda imamo ono ka čemu težimo. A sad po ovoj kategorizaciji, gde je Novi Sad? Novi Sad već godinama dobija to priznanje za najhumaniju sredinu. I bez obzira i da gledamo i da ne gledamo na to priznanje, ono što je bitno reći jeste da su Novosađani stvarno ljudi velikog srca. I kada treba nešto, oni se odazovu tim akcijama krvi. Mada je ono što sam rekla na početku, a mi smo negdje pre emisije o tome govorili, da zapravo svi to podržavaju i da sad uradimo anketu, svi bi rekli da je sjajno, odlično, to treba, a onda na kraju kad stvarno treba, baš nisu svi toliko za. Jeste, jeste. To je onaj deo što se tiče pre svega, kako smo i pričali, što se tiče uopšte nekog marketinga. Mi dosta koristimo ove društvene mreže i te nove kanale komunikacije. Aktivni smo preko naše grupe Budi davalac krvi i na Facebooku, i na Twitteru, i na Foursquare. Znači, gde god ima neka vrsta te društvene aktivnosti, a da se tiče društvenih mreža, mi smo prisutni. Ono što je taj internet doneo, da kažemo dobro, jeste da možemo doći do velikog broja ljudi za kratko vreme. A ono što je možda malo loše u tome svemu, da ljudi imaju to neko društveno poželjno ponašanje. To je da kada vi stavite potrebno nam je ta i ta krvna grupa, svi će tu vest podeliti sa svojim prijateljima. I svi će kliknuti i njima će biti u redu da ta informacija ide dalje i verovatno će osetiti, e to je to, ja sam uradio nešto što je od mene trebalo. A ono što u stvari stvarno treba od njih je da dođu u tom trenutku, da ono što se kažu, zalegnu na tih 50 minuta, ispruže ruku i daju krv. A koliko dnevno ljudi dođe u zavod da da krv? To sad zavisi. Da ne kažem, nekih 30 do 100 je neka razlika. Imamo nekada kada su velike akcije, pošto akcije sem na terenu radimo i u zavodu. To znači, na primer, evo danas nam je bila privatna srednja medicinska škola Hipokrat i srednja ekonomska isto privatna škola i oni su u zavodu davali krv. Tako da danas je malo bio veći ulaz, preko nekih 50-60, ali inače tu neki, da kažemo, prosek 30 do 50. A ko se može da da krv? To je ono što uvek ponavljamo, ali nije zgore reći da mogu dati krv svi oni koji imaju između 18 i 65 godina i čije zdravstveno stanje to dozvoljava. A to znači da davanjem krvi ne ugrožavaju sebe, a samim tim davanjem krvi ne ugrožavaju onoga koji treba tu krv da primi. Tako da, onako uopšteno rečeno, potrebno je da su jednog solidnog zdravstvenog stanja, da se oni dobro osjećaju i da dođu na samo davanje krvi. Ali što to znači potrebno da se dobro osjećaju? Pa evo ja sad, ali mogu da dam krv. Evo ovo vreme je malo varljivo, tako. Odgovara nam ovo sunce, odgovara nam lepo vreme, međutim dešava se da ovako vreme nosi određene viruse.
ishodno tim virusima, neko može doći, imati želju da krv, pa osjeća se nekako malaksalo, možda je bolje da sačeka dan, dva, tri, da vidi jednostavno da li je to nešto što je trenutno ili nešto što, nažalost, može da se zadrži kod njega. I na osnovu toga odluči za dan, dva, tri, da li će da da krv. Mm-hmm. Dakle, svako ovako su nekim prosečnim svojim zdravstvenim stanjem. Baš tako. Postoji čitav niz nekih medicinskih kontraindikacija za privremeno odbijanje za davanje krvi i za trajno odbijanje davanja krvi. Mm-hmm. Na našem sajtu isto, budidavalackrvi.com, ima detaljno opisano svi ti propisi, a ono što volimo da savjetujemo svim ljudima kada imaju neko konkretnije pitanje u vezi njihovog zdravstvenog stanja, da najbolje možda dođu kod našeg lekara, izlože svoju situaciju, možda ponesu i neke nalaze ako ih imaju i na osnovu toga lekar proceni da li oni mogu daju krv ili ne. Uh-huh. A da li postoje neke vrste bolesti koje definitivno nema, ljudi koji boluju od nekih bolesti? Pa naravno, sve da kažemo hronične bolesti mogu da budu kontraindikacija za eventualno možda trajno odbijanje odavanja krvi. Mm-hmm. Ono što je bitno isto danas reći je, na primjer, da mora imati više od 50 kg. Svi što žele daju krv, to je onako situacija da dođu, imaju želju, ali eto, imaju nekad, posebno važi za devojke, imaju baš veliku volju i želju daju krv, ali s obzirom da nemaju 50 kg, ne mogu daju krv. I još jedna bitna stvar, to ljudi ne znaju, a volimo da naglasimo i kada radimo s ljudima i na predavanjima, da je potrebno da doručkuju pre samog davanja krvi. Mm-hmm. Jer obično kad se vadi krv... Jeste, oni svi misle da idu na neku, kao za vađenje krvi, za analizu, ne treba da jedu, pa dođu, pa i mi kažemo trebali ste da jedete, pa ili se posluže tamo kod nas sa nekim krekerima, ili odu doručkuju. Da bismo to izbjegli, kažemo, mogu da doručkuju, ne treba baš ono jako, što se kaže, vojvođanske slanine, luka i svega, nego ono, što se kaže, klasičan neki lagani doručak, neki sendvič da se pojede i da se dođe do naše ustave. Uh-huh. Ukoliko nas jednom, da kažemo, odbijete, da li to znači jednom za stalno ili su prosto ti faktori promenljivi? To je promenljivo. Sad, to je onaj deo da li je kriterijum za trajno odbijanje ili za privremeno, uh-huh, zavisnosti od zdravstvenog stanja, to je uopšte indikacija, to lekar ocenjuje da li neko može eventualno da jednog dana opet da krv. I evo sad, verujem da ima mnogo onih koji gledaju, a da nisu dali krv, imaju onih naravno koji jesu, ali evo za one koji nisu, a možda razmišljaju da li bi trebalo ili ne bi trebalo, šta vi kažete da ubedite ljude da to urade? Mi volimo njima da ostavimo. Znači, sve jedno će dati danas ili jednog dana krv. Ono što je bitno reći ljudima, možda i preneti kao poruku i kao činjenicu, da ukoliko bi svako u svom životu samo jedan jedini put dao krv, otprilike mi u službi za organizaciju motivaciju davalaca ne bi imali posla. Znači, krvi bi bilo više nego dovoljno. Tako da mislim da je to sasvim dovoljna poruka. To je jedan jedini put kada dođete, provedete nekih 20 minuta u jednoj ustanovi. Mislimo da je dosta onako drugačija atmosfera nego u ostalim zdravstvenim ustanovama, baš iz razloga što računamo na te ljude koji dođu kao dobrovoljni davaoci i znamo da su nam bitni i baš zato im poklanjamo malo više pažnje. Uh-huh. I kako to izgleda? Kuc, kuc, dobar dan. Dobar dan, ja sam došao, želim dan krv. Obrate se, tako reći, na našem šalteru. Tu već mogu da kolega im, laborant, kaže da ispune jedan upitnik. Taj upitnik svaki put ispunjavaju. Nekad im je drago zbog toga, nekad nije. On je bitan iz razloga što na osnovu tog upitnika mi dobijamo uvid u njihovo zdravstveno stanje. Nakon tog ispunjavanja upitnika idu kod kolege, da im on gleda za početak koji im je nivo hemoglobina. Donja granica hemoglobina je 125 grama po litru, to je 135, sa zavisnosti da li su žene ili muškarci. I to je ona jedna plava tečnost, svi znaju koji dolaze kod nas u zavod, pa bocno ih neki kažu, taj deo im je puno neprijatniji nego onaj sam čin davanja. I na osnovu toga da li im kap krvi tone, ili krene pa se vrati, ili neće da ode, to znači da nemaju dovoljno hemoglobina, što znači da nemaju dovoljnog vožđa za sebe, a kamoli za nekog drugog. Mm-hmm. Nakon toga idu na lekarski pregled, lekar ustanovi da li su, ono što se kaže, zdravi, ispita neka pitanja, pogleda upitnik koji su oni ispunili na osnovu tog upitnika, dalje idu na samo davanje, legnu u salu, na krevet, 5 do 10 minuta, to se završi i onda idu onaj deo, što kažu neki najslađi, a to je zahvalni obrok, da ih čeka jedan sok, čeka ih krekeri,
Napolitanke, malo da se osveže, malo da popričamo s njima, da čujemo kako je to bilo, da vidimo da li nekom delu možemo mi da budemo bolji, što se tiče organizacije i celog tog toka davanja krvi. Evo, mi nismo uključili liniju, ali neko nam se javio, neko baš želi da priča sa nama. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Kamile iz Kovača. A dobro veče, ti Kamile. Evo, vidite ovako. Samo malo glasnije. Pozdravljam vas i vaše goste i svakom bi preporučio kogod može da da krv. Ja sam prvi put dao krv 52. godine kao vojnik. I jedno vrijeme sam malo napravio pauzu, posla Elektrovojvodina je davala dva dana ko daje daret krv. Tako da sam ja tri puta godišnje dao krv, to je 6 dana, i dobio sam zlatnu medalju. Samo što se nikad nije vodilo evidencija, sad je tek počelo možda 10. godine da se vodi ta evidencija. A meni je 82. godina, pa što ne bi ako ja imam dobru krv, što ne bi, pa dajte starijima. Kažem na doktoru, pa doktore, mene je kjer ujo, pa nije crko, kjer. Hvala vam. Hvala vama puno, Čika Mile. Evo, pošto smo uključili već prvog gledalca, 527-33 je linija otvorena za vas. Evo, naš gledalac kaže, imam 82 godine, a što ne mogu da dam krv ako sam zdrav i dobro se osjećam? Zakon je veoma jasan, znači 65 godine jeste ta gornja granica za davanje krvi, tako da, nažalost, svi oni koji, ima ljudi koji se osjećaju sasvim dobro i sa 70 godina, ono što su, gde se negde morala podući crta, jeste na 65 godina, tako da svi oni koji napune 65 godina, mi im se zahvalimo, volimo dalje da ostanu naši saradnici u nekom smislu, ukoliko mogu, na primjer, ako su to neke manje sredine, onda mogu da ostanu kao volonteri Crvenog krsta, da eventualno pomognu u nekim vrstama organizovanja akcija, tako da volimo da ostavimo taj neki dobar kontakt sa dobrim davaocima. Naš gledalac spomenuo je i neku evidenciju koja pre nije bilo, a sada je to malo drugačije. Možda kod njega neka bila greška, evidencija se vodi jako dugo. I svi dobrovoljni davaoci krvi, od 97. godine u našem zavodu postoji informacioni sistem. Pre toga su bile neke kartoteke i neki, da kažemo, drugi vidovi vođenja evidencije. Međutim, sve te kartoteke su prenete u informacioni sistem. E sad, nisu svi davaoci preneti, preneti su oni koji su bili 10 godina unazad pre te 97. aktivni. Tako da oni su preneti u informacioni sistem i od tada se vodi evidencija. Zašto? Bitno nam je da znamo koliko je neko puta dao krv. Zato što Crveni krst, pored toga što organizuje akcije davanja krvi, oni organizuju i dodelu priznanja. Tako da pojedinačna priznanja se dodeljuju, mi volimo da kažemo ono prvo davanje, to ih dobiju ovu diplomu, dalje idu za 5., 10., 20., 35., 50., 75. i 100. Kada kažemo, to su uglavnom diplome, od onog što se kaže 50. davanja, tu kreće bronzana plaketa, pa srebrna i za 100. davanje zlatna plaketa. E, imamo još nekoga na vezi. Halo. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Ovde Vlaški Stana iz Futoga. E, slušamo vas, Stana. Htela bi da pozdravim doktora Josipa Bošnjakovića. A ovde je njegova rođaka iz Futoga, sa njegove mame strana. Da ga pitam, imam 70 godina, Josipe, dobro veče, da li bi moglo da ja dam krv? Hvala vam, jeste hteli još nešto možda? Jako vas slabo čujem. Kažem, jeste hteli možda još nešto da kažete? Ne, samo to sam htela da ga pozdravim, pošto ga gledam, sad sam se čula sa njegovom mamom, a dugo ga nisam videla. Pa mi je jako drago. Eto, prilike da se vidite. Hvala vam na upućenju. Prijatno, pozdrav. Jeste, pa odgovor sam dao malo pre, nažalost, da je 65 godina ta gornja granica za davanje krvi. Izvinjavam se, ovo prilično smešno, pošto sam se retko kad jave ovako gledalci. Da, pa dobro, eto, Bože moj. Ali evo, to su neke prilike, lokalna televizija, ljudi se svi međusobno znaju, pa eto, prilike i za neku obnovu odnosa. Nego, što sam htjela da vas pitam još, jeste i da li, vi ste rekli sad, dođu tamo pa popune neki upitnik, da li postoji nešto što treba doručkovati, da li postoji nešto što ne treba uraditi pre?
Sad to sve zavisi, to je vezano za onaj deo, možda kontraindikacije kod nekih davalaca krvi. Mm-hmm. To je, na primjer, ljudi koji imaju visok pritisak. Oni mogu da budu davaoci krvi, sad zavisnosti opet koliko visok, pod određenim uslovima, to je, na primjer, da ne uzmu baš lek koji uzimaju za smanjenje tog pritiska. Tako da imaju neke stvari, je logično, ali tako, oni kad bi uzeli taj lek i dali krv, dodatno bi snizili sebi pritisak, a to ne bi bilo dobro po njihovoj zdravlji. Tako da, opet zavisi od situacije do situacije, puno ima raznih nekih, da kažemo, okolnosti koji dovode do toga da lekar ipak odluči da li neko može ili ne da krv. A kada se radi o ovim plaketama, pa sad ste pomenuli imaju zlatne, srebrne, bronzane, koliko se takvih plaketa, recimo, dodaju u Novom Sadu? Pa godišnje, recimo, pretpostavljam svake godine se dodeljuju te plakete. Jeste. Ja ovako reći ću vam, ovih najviših njih znam, otprilike da nekih 15-ak se dodeli, što mi kažemo, muškima za 100-100 davanje i nekih 10-ak ženama za 50-o, pošto žena za 50-o, žene su tako malo, one mogu da daju samo 3 puta godišnji krv, znači na svaka 4 meseca, a muškarci mogu 4 puta godišnji, znači na svaka 3 meseca. Tu su pa tako malo povišćenje. Jeste, tako da, ajde kažemo, tu smo neki kriterijumi oko nekih priznanja malo bili želi da smanjimo. Zato što svi dobni davaoci krvi koji daju 100 i više puta mogu da se učlane, na primjer, u neki od klubova. Ima klub 100 koji kod nas funkcioniše, klub dobnih davaoca krvi koji su dali 100 i više puta krv, a on, na primjer, prima i žene koji su dali 50 puta i više krv. Tako da i tu su bili onako fleksibilni, da se kaže, po pitanju žena, tako da mogu da pristupe takvom klubu. Ja ne znam da li imamo još nekoga na vezi, mislim da sam čula da je zvonio telefon. Halo? Halo? Dobro veče. Dobro veče. Ja sam htjela da pitam doktora, kad se rade ove masovnije prikupljanje krvi, zašto ne ide u, recimo, skupštinu, pa u izvršno veće, gde ima i puno ljudi, obično su to radnička bila u fabrikama i tako radnici, poljoprivrednici, zašto ne idu među, eto, intelektualce i... To je obično tako bilo do sada. A kad neko da od nekih poznatih, to se jednom oni daju i to se vrlo reklamira, ali ostali ništa. Hvala vama na uključenju. Hvalim. Evo, naša gledateljka pokrenula zanimljivo pitanje, koliko često zapravo vi organizujete u nekim firmama, preduzećima, javnim preduzećima, a s druge strane, koliko su oni u stanju da odgovore i koliko oni uopšte žele da odgovore vašim zahtevima? Jeste, pa ovako, e sad, što se tiče promovisanja takvih akcija, to je ipak do medija. Kompanije same šalju dopise da će se održati tada i tada akcija i mi na kraju svake nedelje za sledeću šaljemo obaveštenja gde će se održati akcija dobrovoljnog davanja krvi. Tako da imaju mediji informaciju gde će sve biti. Što se tiče Skupštine, konkretno i grada Novog Sada, Izvršnog veća Vojvodine, oni su jedni od, da kažemo, boljih davalaca krvi kod nas. Zašto? Zato što u proteklih par godina akcije, na primjer, koji se organizuju u Izvršnom veću, broje preko 100 ljudi da dođu na samu akciju. Imamo 3 puta godišnje akcije kod njih, a odnedavno uz jako dobru organizaciju naših saradnika i Crvenog krsta koji funkcioniše u Skupštini grada i tamo imamo jako dobre akcije. Tako da tamo bude oko 40 do 50 davalaca. Izvinite, prekidam, šta znači to jako dobre akcije? Da li onda samo oni zaposleni u gradskoj upravi daju krv ili tu daju i ljudi koji uđu? Uglavnom, ako uđu, oni imaju, mogu da daju. Aha. Tako da, ako je na nekom javnom mestu, sad ne znam, u Izvršnom veću je u klubu poslanika, pa sad da li svako baš može tu da prođe, ali ukoliko se u Skupštini grada se to sve udržava njihovo velikoj sali, ako neko prođe, on može da bez problema krv, svako je dobro došao, mi nikad ne odbijamo davalaca, zato što je, ne znam, striktno za jednu grupu ljudi koja se organizovala u tom trenutku krv. Tako da, trudimo se u današnje vrijeme gde, gospođe je u pravu, nekad su bile velike kompanije, kao što je Nov Kabel, na primjer, koji je bio čuven po davalaštvu krvi, gde vi odete uz neku manju organizaciju, ljudi koji su tamo radili, može da se prikupi veliki broj jedinica krvi. Danas više nemamo tako velike gigante, nemamo više po 600-700 zaposlenih i onda se okrećemo manjim kompanijama.
koje jednostavno žele da učestvuju. Imamo jednu manju kompaniju iz okoline Novog Sada, bave se prodajom nekih delova, od 30 zaposlenih bude 15 na samoj akciji, što je super procena da 50% zaposlenih daje krv. Tako da imamo stalno neke dobre primere što ljudi koji se sami javljaju i organizuju akcije, a i mi naravno stalno tražimo one koji su zainteresovani da organizujemo zajedno neku akciju davanja krvi. Evo imamo još nekoga zainteresovanog da se uključi u naš program. Halo. Dobro veče. Ja bih prvo da pozdravim mog dragog imenjaka Josipa. Inače ovde je Josip iz Skupštine grada. Neki dobar početnik sa stotinak davanja krvi. Pa me interesuje, pošto sam pre 4 godine operisao neki tumor. I sad ne smem da dajem krv. Da li posle 4 godine mogu da dajem ponovo? Šta kaže? Pa najbolje, vratit ću se na onaj deo koji sam rekao, najbolje da se nalazima dođe kod našeg lekara. Lekar je taj ipak koji će da oceni da li zdravstveno stanje samog dobrog davaoca krvi može da odgovara. Šta to znači? Ono što sam i na početku rekao, davanjem krvi ne bi trebali da ugroze ni sebe kao davaoca, ani nekoga ko prima tu krv. Jer nikad ne znate gde će ta jedinica krvi otići. Neki ljudi kažu, pošto jedna od kontraindikacija jeste ako su uzeli alkohol, na primjer, u zadnjih 6 sati, onda oni kažu, pa što, eto, uzeo sam, ne znam, jednu čašicu ili popio sam samo čašu piva. Onda mi njima objasnimo da ta krv koju su oni dali može otići, na primjer, u dečju bolnicu. I onda im objasnimo, zamislite tu količinu alkohola koju ste vi uzeli, koja možda jeste za vas mala i za vas koji imate 85 kg ne šteti, ali dodajte jednoj bebici koja se tek rodila i koja je potrebna. I onda oni počnu malo da razmišljaju i kažu, aha, pa da, pa u pravu ste. Tako da nekad moramo i sa takvim primjerima da objasnimo ljudima zašto u stvari kada kažemo da ne ugroze stanje onog pacijenta koji treba da da krv, zašto je to tako bitno. Ali ni sami sebe. Naravno. Evo imamo još nekoga na vezi, halo. Halo, dobroveče. Dobroveče. Pošto ušli smo u jedan svet ekonomije koji nije zaobišao ni medicinu. Dobrovoljno davanje. Zašto dobrovoljno, zašto gratis? Zašto se to ne pretvori u nekakve mogućnosti u lečenju, odnosno da se kompenzira cena koju bi neko eventualno platio u nekom problemu koji bi, zdravstvenom problemu koji bi imao? Znači, zašto bismo se još uvijek ponašali kao da se ništa nije izmenilo, kao da drugi ne trguju tom istom krvi, kao da ne zarađuju ekstra na samom tom proizvodu i tako ga i tretiraju. Jer ako pogledate cenu svih tih produkata koji se dobijaju iz krvi, onda ćete vidjeti da to nije ni slučajno bezazeno i tako milo delo o kome se priča. Znači, zašto bismo još jednom izvrgavali ruglu i sebe i svoju krv koju nam je Bog dao zarad toga što se zovemo kao da će nam neko reći budemo humani, da nam daje jedan papirić na kome će nam pisati nešto, a sve drugo što nama treba od društva i od te medicine treba da platimo debelo kroz vreme, kroz naše plate i još plus lično kada imamo problem, znači direktno svima onima koji bi u stvari trebali da budu sretni da mogu da nam uzvrate na našem problemu. Kroz njihovu stručnost, naravno. Hvala lepo. Hvala vam lepo na uključenju. Da li vam neko ovako nekad rekao? Da li ste razmišljali nekad o ovome? Stalno ljudi govore, jednostavno volimo da objasnimo to uvek. Ne bežimo od toga jer znamo kako funkcioniše u zdravstvu, pre svega davalaštvo krvi. Davalaštvo krvi je besplatno i uvek će biti. Često ljudi kažu da koliko oni daju, pa očekuju neku nadoknadu, pa očekuju, da kažemo, neku vrstu kompenzacije zato što, kao što je gospodin rekao, mora da ode negde drugde pa da plati neku zdravstvenu uslugu. Cene krvi kao takve postoje, one su propisane i Agencija za lekove ih propisuje. Ali to nije cena krvi kao tečnosti, nego cena obrade krvi. Znači, vi kada uzmete tu jedinicu krvi, vi morate da je testirate, morate iskoristiti tu kesu, morate jako puno repromaterijala. Transfuziološke ustanove i uopšte ta obrada krvi su jedni od najskupljih u svetu kada gledamo zdravstvenu delatnost kao takvu. Tako da to su sve neki troškovi koji prate tu cenu koja se formira.
Isto je još jedna zabluda koja vlada kod nas, a koja se tiče krvi, jeste da kažu često, ok, ja dođem ovde, kao što je gospodin rekao, dam besplatno, eto ja sam human, onda imate situaciju, odemo u inostranstvo i šta se tamo dešava, tamo odem, dobijem 100, 200, 300 evrića, jel tako, zaradim nešto, platim svoj put. Ono što mogu odgovorno da tvrdim da jedina, nažalost, dobra stvar koja je proizišla iz side i ostali krveprenosivi bolesti jeste da su oni zaustavili plaćeno davalaštvo svuda u svetu. Od 1953. godine, od kada davalaštvo, kažemo zvanično, u nekom obliku postoji kod nas, je uvijek bilo dobrovoljno. Međutim, u svetu nije svuda bilo dobrovoljno i zbog toga je baš došlo do širenja svih tih zaraznih bolesti. Zato što su se javljali rizične grupe, zato što su se javljali ljudi slabijeg socijalnog statusa, da daju krv. I tu se dešavalo to da je došlo do širenja tih bolesti. Tako da danas imamo situaciju da je 99,9% davalaštva krvi u svetu besplatno. To je jako bitno naglasiti ljudima, ali kažem, često imate neke informacije, pa kad kažu, jeste, ja znam Žika iz, jel tako, moje okoline, bio u Nemačkoj, pa je dobio. Ok, ja rekao, ajde da ne zovemo Žiku, pa ne znam, nije mi baš Žika rekao, nego neko drugi. Onda ono što se kaže, ko deče igra gluvih telefona, idete jednog do drugog do trećeg i onda dođete do toga da u stvari te informacije nema, ona ne postoji, nego jednostavno je neko krenuo negde neku priču i onda je krenuo čitav sistem i došlo je do stvari do zablude. Evo imamo još neko na vezi, halo. Halo. Se ponovo javljam. Kažite. Naime, ja sam govorio o tome da se kroz tu krv, odnosno kroz to učešće, refundira ljudima neka vrsta usluge u zdravstvu. Znači da se tačno zna šta je njihova participacija na osnovu toga. Nemojte izvrtati stvari. Znači, troškovi koji postoje da bi se krv pretvorila u sve druge produkte, vi ste rekli da je to veoma skupo, da to je veoma skupo. E, vidite, stvari jeste u tome što je to u stvari samo visoka cena. Postupak sam nije skup. Znači, visoka je cena zato što znaju da ljudi kada dođu u tu situaciju moraju to da kupe. Vidite, gram natrijum bikarbonata, znači sodijum bikarbona, ajde da kažemo, popularne. Znači, jedan gram, odnosno, ajde da kažemo, nije bitno koja je težina. Znači, kada se pretvori u tabletu i prodaje se kao lek, košta preko 100 puta više nego sama bikarbona u sirovini. Razumete? Znači, nemojte sada mi kažete samo da je to zbog pakovanja, zbog sredine, zbog vazduha, zbog sterilnosti i tako dalje, jer verujte mi da vrlo dobro znam o čemu pričam. Znači, tačno znam o čemu govorim, tačno znam da su ti troškovi nerealni i tačno znam šta se sve i ko se sve ugrađuje u tu cenu. Isto to se dešava i sa krvi, i sa krvnom plazmom i tako dalje. Mi smo stali u red zemalja koje ne poštuju humanost, ali zato sisaju humanost na sve moguće načine. Vi ste dobro opstruirani u tome, vi ste dobro izučili svoj zanat, vi dobro predstavljate tu priču na jedan prevrnut način. Sistem prevrnute čarape u našem društvu se jako razvio i štrikaju se samo čarape sa načelja, znači ne sa čela. Hvala lepo. Hvala lepo vama na uključenju. Evo, naš gledalac ima potrebu da se malo objasnimo oko tog. Jeste, ja ću ostati pri onome što sam rekao ili jednostavno to jest tako funkcioniše i mi ne skrivamo. Znači, to je ono što sam rekao, da Agencija za lekove donosi zvanično tu cenu. Nije baš zgodno porediti davalaštvo krvi i farmaceutsku industriju. Mislim da su to totalno dve različite stvari, jer jednostavno svi znamo da je farmaceutska industrija, mislim, broj jedan u svetu po obrtu nekih sredstava. Ja ne vidim da je transfuzioloških ustanova ima. Ja sam bio u poseti nekim drugim centrima i stalno sarađujemo sa drugim ustanovama, kako, da kažem, u našem regionu, tako i u svetu. I ono što mogu da kažem, da svi funkcionišu na sličnim ili na istim principima. To je nešto kako svuda funkcioniš u svetu. Ja sam bio 2005. godine u Škotskoj, video, oni skoro malte ne slično funkcionišu. Naravno, nažalost, na puno su višem nivou i kod njih postoji taj puno bolji deo zdravstvene zaštite za ljude, koji je opet deo nekog zdravstvenog sistema i što nije tema ovog razgovora i možda zato ljudi nisu u situaciji da se žale na ovakve stvari. Jer oni često vole da izjednače stvar davalaštvo krvi i zdravstvena zaštita, a to su dve stvari. Vi dajete krv zato što je to nekom potrebno. A vi kada ste u potrebi, vi se lečite onda. Isto idete u jednu zdravstvenu ustanovu. Tako da to su onako dve
različite stvari jesu povezane, jesmo mi deo istog sistema, ali ne bi trebalo u tom nekom kontekstu, posebno na finansijskom i ekonomskom, da se povezuju. Ali ipak svi mi volimo da budemo nagrađeni. U redu je to, osjećamo mi sami neko zadovoljstvo, ali imamo potrebu da to malo bude drugačije. I naš gledalac je zapravo pomenuo jednu stvar, da tu postoje neki benefit ili su bar nekad postojali za dobrovoljne davaoce. U kojoj meri se to danas zadržalo? Pa ima jedna uredba Vlade Republike Srbije koja govori o tim određenim, da kažemo, ajde vi kažete benefitima, kažemo onako izrazima zahvalnostima prema davaocima, gde oni participacijom ne učestvuju u nekim uslugama. Neki kažu da je to dosta malo, neki nazovaju sramno, zato što ne plaćate neku uslugu od nekih, ne znam, nija 50-ak dinara ili u nekoj, u nečemu većem, a opet sa druge strane plaćaju si neke veće usluge kao što su, na primjer, snimanje na magnetnoj rezonanci ili na CT skeneru. Da li je to dobro ili nije, to je onako diskutabilno. Ima puno ljudi koji kažu, opet sa neke strane tih davalaca krvi, kada se nađu u potrebi, je situacija da se to uvek ne poštuje. I to je onaj deo gde oni treba da se obrate zaštitniku prava pacijenata. Oni često dođu kod nas, pa kažu, ne znam, ja u nekom mestu, u Vojvodini se to ne poštuje. Mi kao ustanova ne možemo tu da uradimo ništa više nego od onoga što radimo svaki dan za dobrovoljne davaoce krvi. To je ono što moraju oni, jer su oni oštećena strana, od strane, na primjer, nekog doma zdravlja ili neke zdravstvene ustanove. Tako da te beneficije koje postoje za dobrovoljne davaoce krvi jesu propisane zakonom, tom uredbom, važe za sve one koji su dali 10 puta krvi ili više, ili ako su dali, ne znam, ove godine 5. maja, važe im do 5. maja 2014. godine, znači godinu dana, ako im je manje od 10 davanja, zašto se ne sprovode na svakoj teritoriji podjednako, to nije već tema naša, ona o čemu mi možemo da pričamo, nego verovatno neko drugo. Ali da li ste možda nekada apelovali na te ustanove da ipak poštuju? Jesmo i ovako zvanično i apelovali smo nekim dopisima i dan danas to radimo. Kada dođu neke, dođu davaoci, kažem, nije naš deo posla, ali mi je uzemo, nekad pokušamo samo telefonskim razgovor, nekad ćemo da završimo. Onda oni kažu, ok, jeste, razumemo o čemu se radi. Nekad opet ljudi nemaju sluha iz razloga što im naplate pregled, posebno u manjim mestima, a oni moraju da im naplate zato što, na primjer, plaćaju oni specijalistu dođu u to manje mesto. Zato što, na primjer, ne znam, ORL sad specijalista, onako skroz parafraziram, ne postoji neko malo mesto. Kad kaže malo mesto, to može biti i dom zdravlja, na primjer u Kuli, Baču ili negde u Vojvodini. I onda oni plaćaju, znači, uslugu da iz drugog mesta dođe. I onda oni moraju tom pacijentu koji se javlja za tom uslugom da naplate. Ono što je nezgodna situacija jeste da prošle godine na teritoriji Vojvodine bilo je skoro 4% dobrovoljnih davalaca krvi. I sad kad pogledate da od 2 miliona i koliko stanovnika ima u Vojvodini, 4% je njih koji daju krvi. I to kad kažem 4% nije davalaca ukupno, nego uopšte davanja krvi. Znači ima još manje tih ljudi koji su u stvari dobrovoljni davaoci krvi. Vidite da je tih ljudi baš malo. I oni su svi zdravi ljudi. Tako da, čim daju krv, jeste se javi. Tako da, na osnovu toga se mi trudimo da apelujemo baš na domove zdravlja, baš na sve zdravstvene ustanove, da jednostavno tim ljudima učine to što im je u stvari po zakonu, da ne prave neke obstrukcije, da ne prave neke, da kažemo, rupe da traže u zakonu, zašto to ne bi uradili. Evo, stigli smo na samo kraj večerašnjeg druženja, nekako je brzo proteklo. Ostalo je svega par minuta i to možemo iskoristiti da čujemo šta je ono što nas očekuje ili vas očekuje u zavodu. U ovom nekom bližem periodu, a i nekom dalje. Jeste, pa evo, trenutno su fokusirane te akcije, znači pojačavanje akcije, uopšte organizovanja iz razloga trenutne smanjenosti količina krvi, a ono što nam je uvek nosi jesen i, da kažem, evo sad već zima, to je da radimo fakultetske akcije i da se pripremamo za sledeću godinu. S tim u vezi pravimo plan akcija. Kad kažem, to znači da na teritoriji Južno-Bačkog okruga, gde je uglavnom naš zavod i nešto Sremskog što radimo i nešto Banata, imamo preko 350 akcija. Onih, što kažemo, organizovanih. Tako da moramo sve te akcije da smestimo negde, da bude podjednake količine krvi u svakom trenutku. Tako da se trudimo da taj plan napravimo i ono što je aktuelno isto jesu edukativni seminari koji radimo u saradnji sa Crvenim krstom Vojvodine i Gradskom organizacijom Crvenog krsta Novog Sada, gde radimo jako puno sa volonterima.
To volimo da kažemo da je naša onako neka perjanica, da se hvalimo time, baš zato što ti ljudi posle na terenu pričaju sa drugim ljudima. I sve to funkcioniše jako dobro, baš zahvaljujući tim ljudima koji su na terenu. Stigli smo samo kraja. Evo, šta je bila možda vaša poruka našim gledalcima? Pa, ja sam rekao dosta činjenica, dosta stvari u vezi davanja krvi. Mi uvek volimo da ostavimo samim ljudima da procene da li će da dođu ili neće, da li će to učiniti sad, da li će to učiniti za neko određeno vreme. Izbor je potpuno na njima. Hvala mi, Josipe, što ste bili večeras naš gost. Želim vam puno uspeha u daljem radu i naravno dođite nam ponovo na Kanal 9. Hvala, hoću. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili sa nama. Ja vas naravno pozivam da ostanete uz program naše televizije, a u ime ekipe koja je realizovala večerašnji otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.